Ajde, sve, sve, red, vidimo se. Vidi ga vodopad. A šta piše gore? Nešto. Opa, ajde. Aha. Su nezgodne ove čizme. Pljak. Ovo je put iz Žagubice, kad se krene preko nekog sela na M, za Majdanpek. Sad ćemo malo da snimamo ovo nešto, nemam pojma. Sad ćemo malo da se snimamo.